ti pridem u Grčio, pa pravio ego. Ego, ego, ego. Dobro je, možda si napredniji, ja nisam, a imam i loše uši, a ja baš ono shvatim. Ego. To sam pa tako začutu starogrešino i tako sam začutu u čem je što... Egoizma. Da ćeš ti što se egoizma. To je bistvo Evrope. Bez tega Evrope ni, če pademo na tem, da rečemo ego, pardon, ego, a ne ego, ego, to ni da, to je kad, tisto, kad jesam vesel, tako sam ego, sam vesel, če bi ti rečeš ego, je pa to čist neki vesel. Polno jasno, je to prostrano morje. Ne, to je en moment, no.